Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj integral. Prilikom njegovog rešavanja koristit ćemo parcijalnu integraciju. Uvek kad ovako imamo parcijalnu integraciju i imamo logaritam, trudimo se da taj logaritam stavimo da bude u. Znači uzet ćemo da je u jednako ln od 5x na treći. Dobra stvar toga zašto uvek uzimamo logaritam da nam bude u, jeste da kad izvršimo diferenciranje dobija se nešto potpuno drugačije, dakle od logaritma dobijemo neku racionalnu funkciju. Dakle, izvod od ln x je 1 kroz x, a ovdje će biti, znači, ajde ovdje ću opet, znači kad imate ovako izvod od ln x, to će biti 1 kroz x, znači šta god da je bilo ovdje kao argument, izvod je 1 kroz to. Znači ovdje će biti 1 kroz, u argumentu je bilo 5x na treći. S obzirom da je ovo izvod složene funkcije, moramo da nađemo i izvod od tog složenog, odnosno od ovog 5x na treći. Izvod od 5x na treći, dobro, petica može se izostavi, a izvod od x na treći je 3x na kvadrat. Ajde, pisat ću postupno, 5 puta 3x na kvadrat kroz 5x na treći, pa možemo ovu peticu i peticu da skratimo, možemo skratimo x na kvadrat i x na treći sa x na kvadrat, ovdje će ostati samo x, dakle dobit ćemo da je to 3x dx. Što se tiče onoga što je ostalo, dakle uzeli smo za ovo du, a ovo što je preostalo uzet ćemo da bude dv, znači nama će dv će biti jednako dx, pa kad to izintegralimo ispašće dv jednako integral od dx, a integral od dx je x. Možda sam ovdje malo uprzo, nema veze, znači to naš integral će dalje biti jednak, radimo po formuli za parcijalnu integraciju, kad imamo ovako u puta dv, to se radi po formuli du puta v minus integral v du. Znači taj integral će biti jednak u puta v, to je x puta ln od 5x na treći minus integral v nam je x, du je 3 kroz x dx. Dakle, to će dalje biti jednako x ln od 5x na treći minus, skratimo ovdje x i x, a ovu trojku možemo da izbacimo i ostaće minus 3 integral dx. To je dalje jednako x ln od 5x na treći minus 3 integral od dx je x i plus konstanta c. Sad ovdje x možemo da izvučemo kao zajedničko ispred zagrade, ali nema potrebe, možemo i da ga ostavimo u ovom obliku. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.